Dobro, digri se. Moraš se stajat malo jače. Ja padem ko majmun. Da. A evo, zabio sam se u zeca. A daj, ne se. Pa da. A bo, evo padi. I pozdrav ljudi, dobrodošli na naš novi video. Part 5. Na more, idemo danas na more po kiši, kad tata pojede, vidimo se u autu. Evo, tata je pojeo, znači, idemo part 5 na more, znači, Roko. Na kome video budimo 100.000 lajkova, idem s motorom na more. Je li to 100%? Da. Evo, ljudi, čuli ste, znači, ako budemo 100.000, znači part 5, ide s motorom na more. Ajde! O, Dino! Dobar dan! Što je ovo bilo? Ideš na more s nama? Da. Naravno, evo i Dino ide. Znači, part 5. Ja zakočio. Evo, Roko stiže. Ovo se vozi malo po ulici sad. I? Šta smo onda rekli? Ako bude ima koliko? Ako ovaj video bude ima 100.000 lajkova, idem na more s motorom. Imate 3 sekunde da bacite lajk. 3, 2, 1! Sad! Sad! I evo ga ljudi, tata toči gorivo. Evo koliko je natočio? 30 eura. Udo se to eura bora, to se puno plaća. A koliko ćemo? Čut da ćemo veliku kantu zuku kupit. Da. Bo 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 bo. Ajde na kat. Daj ovde. Ma ne smijemo to. Šta ovaj Dino radi? On nije normalno šta on priča. I da mi vodi malo šuga. Ja ovoga ljudi ne popušta. Za pecanje. Evo kuma. Kuma, šta se desilo sa Smartom? Ubili ste ga. Satrali smo ga, tako? Daj mi recite kuma, ovo je kancelarija tu, evo? Evo, pogledajte vi u kancelariju, ovdje, ovdje. Šta, mijenjamo motor, evo? Probat ćemo ga spasit. Probat ćemo ga spasit, to je to. Ajmo, po šta idemo, po šta idemo? Po šta da petu. Ajde, pući. Odim ja petu. Ajde. Prvo. I evo ga ljudi, idemo pecat kod misteriozne elektranike. Elektrane? Elektrane. Kod... Slušajte ljudi, znači danas u današnjem videu smo odlučili da idemo pecat kod misteriozne hidroelektrane. Tamo ima ljudi, morski pat. Ako uspijemo, možda i upecamo morskog psa za moga Dinina, ali tako? Da. Pa će ga mama speć na ražnju? Da. A? Da, da može? Da. Da ga jedemo. I da ga jedemo. Znači, evo, morski... Sime kulu! Evo kula ljudi, opet kula, pogledajte kule. Opet kula, znači, lajkajte svi da idemo u kulu. Znači, da. Vidim da slabo lajkate, znači mi nikako da odemo u tu kulu. Gle, krava ode. Gdje je krava? Bagala! Bagala, nema! Evo još kula, snimi! Evo još kula, vidite kula. Svaki dan prolazimo pokraj ove misteriozne kule, znači i nikako da odemo u nju. Lajkajte da. Svi, znači svi, da... Svi koji nas pratite, lajkajte! Da! I ljudi, imate 3 sekunde da bacite lajk! 3, 2, 1! Sekas! Sad kad ste bacili lajk, idemo u video! Nema puno. I ljudi, imate 3 sekunde da bacite lajk. 3, 2, 1. Ubacite svi lajk i onda idemo u video. Nisu bacili subscribe. Pang. Imate 3 sekunde da bacite subscribe. 3, 2, 1. Sad kad ste bacili subscribe, možemo u video. To je to. Evo ljudi, gledajte ovu misterijsnu kuglu. Pogledajte misterioznu kulu, pogledajte ove misteriozne, ove
kako se zove, topove. Ako želite, znači za... Ja idem pucat! Pošto ste bacili like, znači Roko se penje na topova. Ako bacite i subscribe, znači Roko dolazi s motorom u, tu u Senj kod Kule. I s motorom ću ući u ovaj top. Tata će tu zapaliti i ja ću s motorom odletit u more. Dino! Idem ja pucat! Ja idem pucat! Pum! Aj ti stani na onaj! Da, ajde. Pa ćemo i nas staviti se pucat gusar. Evo ljudi, sad pucamo se gusari, sad smo svi gusari tu. Penjemo se, ovo sam ja radio, samo da vam rečem, ovu konstrukciju. Mi smo kao iz Kule. Ajmo, pucamo, idemo. 3, 4, sad! Pum! Tata! Najhoće me, znaš kako ne možemo puno rada upecat? Kako? Znači imaš onu mrežu i onda ju baciš u vodu. Dobro, i onda slušam. Malo staviš, onda, a u njoj staviš puno hrane. I? Velika je ta mreža i onda ribe dođe i ti samo povučeš i bude ribe u toj mreži. O, zanimljivo. Znači. Ajde tata, pungat! Evo tata, bam. E ljudi, znate šta? Ja jednu miđu među da. Dino! Di smo stigli? Utječe nam auto! Roko, pokaži štap, kakve imamo štap. Šta je ovo, se sve zamrljalo? Da. Ali ćemo mi to petat, mi smo majstorine. Dobro, digri se. Moraš se stajat malo jače. Ja padem ko majmun. Ko krava? Ne, ko majmun. Ko da pao sa drveta majmun. Pazi, Roko, pas dole. Dobro. To je to. Ljudi, zaboravili smo, šta smo zaboravili, Roko? Kruh. Evo ga. Sad ne znam kako ću sve troje nosit. Sada će mi tata snimat. Čekajte. Zaključam. Dobro. Da provjerim. Uvijek kad zaključate auto morate provjerit. Znate što vam lopo može ući. Ako ste zaključali i ne provjerite, lopo vam može ući. Sad ću malo prelagat tatu. Da sam zaključio, da nisam zaključio auto, a ja sam zaključio. Jeba me! Evo, stigao si. I, jesi danas u kruh? Da. Tata, nisam zaključio auto. Jesi zaključio? Ne. Šalim se, jesam. Jeba ga, ljudi, tata veže udicu. Moramo dobro zavestiti, danas će biti velike ribe. Da. Mogu ja prvi zabaviti? Znači, danas stvarno pecamo ribu. Evo, nema ljudi. Nije nikakav adrenalin, danas je lagano. Lagani tempo, znači lagani video. Tata baca malo kruva. Te neće lavna. Šta si rekao, Dino? Te neće lavna. Zato što se penje po auto, a? Da. Ja tu kod njegovog prozora. Da vidim tata kako ste ugrizli ove, da vidim. Pogledajte vi, pogledajte. Makni ruku. Vidite se. Ljudi, mijenjamo lokaciju na svijeti, Juraj! Evo ljudi, stigli smo, znači, stižemo na plažu i sad ćemo uvijek jednu veliku radu. Jel? Šta je ovo nered? Kakav je ovo nered, ljudi, po plaži? Šta je ovo sada? Dino, idemo. Ajde. Gledajte mi rukavice na Spidermana. Na Spidermana, da vidimo te rukavice na Spidermana. Baš su dobri. Halo, gospodine. Idem se tražiti po masku. Jel, ajde. Evo ga, ljudi, nismo ništa ulovili. Evo, tata nam mi napravio udicu. Evo, sad će Roko moći, znači, bez štapa može ovako baciti isto, vidite. A sad ću vam ja, ljudi. I ovaj ćemo snimiti Roka kada ulovio ribu. Može. I? Vidite, mala ribica. Baš je mala, vratit ćemo je natrag. Hoćeš vratiti? Ne, ne.
Moramo je vratiti. Gdje je Dinina kantica? Gdje je Dinina kantica? Ajde, donesi kanticu onda, ajde. Ajde, evo ljubi, ulovili smo malu ribicu, tako da, ovo je za sreću. Kanticu. Šta ćemo sad s ovom ribicom malo? Ajde, digim kanticu da tata spremi. Evo ga ljudi, koliko lajkova za ovu ribu? Tisuća. Pa, malo je to. 100 miliona tisuća. 100 miliona, vrsta. Da, to je mrtva to. Je. A, nije, sad će se ona poživit. Vidit ćeš. Evo ga, još jedna. Sad će te riba pojest. Čuješ li? Je li, Roko, će te pojest riba ova? Vidit ću. E ta! Nije se jeste. Ova je. Ova je dobra, da? I kako će ova bi živa sad. Vidi nešto što grize. Šta grize to tako jako? Što ono? Vidi ovo. Pogledaj ovo. Što to jako grize tako? Opa! Daj mi reci šta ulovio? Ne. Ništa. Samo ove dvije. Ljudi jebi ga, nije svaki dan bajan, nije svaki dan krasan, znači samo bacite like. Nema veze što smo volili samo dvije male ribe, ulovit ćemo još više, tako da. Šta ti govoriš, Roko, to je tvoje? Sad ću ja to ulovit. Sad ćeš ulovit, jel? Ajde. I pozdrav ljudi, odjavljujemo video. Da! Dole vam je hobotnica, sad ćemo vidjeti. Evo, sad ćete vidjeti hobotnicu, čekajte. Vidite hobotnica, vidite velika hobotnica tu. Evo, vidi je. Vidiš je, vidiš je, vidiš je. Vidi je kako velika. Da li tata može rukom? Da li mogu rukom? Šta ljudi mislite, možda je mogu rukom? Tako, pogledajte. Vidite hobotnicu. Ovo je hobotnica, vidite. Ruku, da li vidiš? Stavi u vodu. A? Smije kamera u vodu. To je to. Bum. Opa, ovdje je štap. Ribe. Ajde za like ono isto, reci. A? Imate 3 sekunde da bacite like. 3, 2, 1. Sad ga ste bacili like, možemo baciti ribe. Ajde bacite ribe, da vidimo. Da pokažu tata ribe, čekaj da snimam. Opa, vidi, ajde baci. Bravo, baci jako. Bravo, odeše ribice, to je to. Znači, svaka čast, pravi si ribolovac, evo ruke. Bravo. Kako sam ih bacio. Gledaj one bijele. Da, pojede je ona štuka. A? Štuka je pojela. Nije. Je. Nije, vidi je tamo. Dino! Pa Dino nam je ljutilo, on nije bacio ribe, jel tako? Dino! Šta Dino radi? Bacio kruh. I šta je, Dino bio ljut malo, jel tako? Da. Zašto je bio ljut? Zato što nije bacio ribe. To je to, jel tako? Dino, šta si onda rekao, da će tebe ribe volit, jel tako? Hoće tebe ribe sad volit? Dino, hoće tebe ribe volit? Hoće, da. Dino, šta ti marendaš? Blesku. Pa ne bleskva. Ajo, dignimo je noko, ajde. Evo, ljudi, šta? Pogodili smo zeca. Pogodili smo zeca, moramo sad to vidjeti. Da vidimo. Evo vidimo. Da vidimo. Šta nam je razbio? Zeca smo pogodili. Kukla plastika je ostala. Evo vidimo. Ubili smo zeca. Da, evo gledajte. Vidi ga ruku. Hoćemo ga nas kući. Ne znam, vidi će. Vidi začne. A? Vidi ga. Od kuda on izletio? Ne znam, nema pojma. Od tamo je tamo. Pazi mu šapice. Šta vidiš? Evo ga gotovo. A pazi hapa! Dobro, ljudi, evo ga, šta je bilo Dino? Ubili smo zeca! Ubili smo zeca na cesti, znači čudna putovanja, ali evo ga, to je to. U trećem danu nam se pokvario auto, u petom danu udario zeca. Pa ne možeš vjerovat, čovječe. Da. A evo, zabio sam se u zeca. Pa daj, ne se. Pa da. A bo, evo, pa di?
Evo, znači sada update novi, moramo zvat policiju, znači moramo se vratiti tamo iz tovar tog zeca, da bi mi osiguranje priznalo da sam zvao kolegu, a Roko jako zabrinu zato što Roko ne zna će li mu uzeti zeca. Ako dođe policija, uzet će nam zeca. Roko, moramo uzet policiju, znaš, to je zato. Po nas policija dolazi da nas spasi, znaš. A kako će pa zato da tati, na primjer, lovačko društvo, i Zekina mama i tata moraju tati platiti auto što je razbija, zbog toga mora doći policija. Evo ljudi, završilo je, znači došla je Murija, bila je Murija, nismo mogli snimat, nije dala policija da snima. Uzeli smo zeca i Roku, šta ćemo sad sa zecom? Peći ga na rajsnu. Baba! Uj! Policija nam je rekla da možemo noći kući zeca. Da možemo nositi zeca. Super! Evo, i ljudi, baba čeka kod kuće, sad te gledat kako će nam baba odera zeca. Baba, spremi se za video! Dobro, dobro. Eca. Umjesto da smo ubili, umjesto da smo ribe... Uhvatili, mi ubili zeca. Da. Ljudi, da li poslije kupanja nosite gaće? Ja ne. Ja ne. Ja da. Roko, šta slušamo? Priču. O čeme? O zecu i ješu. Vino. I ješ. Evo ovo svi vam preporučujem, znači da djeci kad se vozite u autu nemojte im davati nikakve telefone da gledaju ništa, samo im puste priču na audio. Evo ljuta se tišina. Da vidimo zeca, ajde otvori. Gle zečine. Vidite ljudi zečine, pogledajte zečinu koliko je vidio. Vidi zečine, deda. Vidite zečine veliko. Baba, jesi ti spremna da ti njega udereš? Da, da. Jesi može, spremna? Može. Gore je mama, dole je baba, vidite. Sad ćemo mi lipo svi to. Svi su tu. Da, da. Čapi ga, Roko. Bravo, Roko, nosi ga kod babe, bravo. Viš kako možeš, ajde. Evo ga. Evo zečinu Roko nosi. Ljudi, koliko lajkova za ovaj video? 50.000. 50.000 lajkova, znači što Roko nosi zeca, pogledajte ovo. Da. To je to, ljudi, tako da... Ja, mi ćemo ga jesti sad danas! Sad se morate uvati posla. Aj, Ruka, posla. Popipaj ovaj trbu, pa ga ovako... To je to, ljudi, tako da, evo, vidjeli ste zeca, sad ga idemo klati. Znači, ostanite svi u videu da vidite to. Znači, preplatite se obavezno, znači, lajkajte oni koji nisu, koji se trebaju preplatiti, neka svi lajkaju. I tu je za babu, evo, kako se baba zove? Baba Nada. Baba Nada, evo, pozdrav babi Nadi. Da, tako da moja baba, tvoja tu. Mama. Imate 3 sekunde da bacite lajk. 3, 2, 1. Sad kad ste bacili lajk, možemo gasit kameru. Nešto bacili se kozaj! Bum, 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 to je to. Imate 3 sekunde da bacite subscribe. 3, 2, 1. Sad kad ste bacili subscribe, možemo gasit kameru. I... Dobro jutro ljudi, evo ga, probudili smo se, znači sinoć smo udarali tog zeca, bilo je znači 5 dana, evo snimamo za redom, znači 5 dana snimamo. O Maro, dobro jutro. Dobro jutro dečki. O zečina. O zečina, što je sa zecom? Idemo ga na krmu. Krmu ide, šta ćemo sa zecom danas? Ukočio se. Idemo ga nositi u šumu. Ajde, idemo ga nositi u šumu, ajmo. Aha, malo dublje, jel? Da, da, da. Gold, ovdje je Roko pići s motorom. Da. Roko, da li tu voziš motor? Da. Čekajte malo. Čekajte malo. I pun gas, a? Ali ovo je sad malo, sad to si vozio kad si bio mali. Ajmo Maro, idemo u šumu. Ajde, ajde, ajde. Tako da ljudi, tu ćemo ga ostaviti, znači sad smo se probudili, evo baš sad odmah. I znači jučer je bio 5 dan za redom smo snimali, tu ćemo ostaviti tog zeca i ostavit ćemo ga da ga lisa pojede. Žao nam je životinje, mi ne možemo to ni njega ni ubiti, ništa, sve tek to priroda odradi. Nama je stvarno žao što smo ga ubili. Roko? Nismo ga mi ubili, on je ubio sam sebe. Sam sebe ubio? Da, podletio nam je pod auto. Evo, tu ćemo ostaviti zeca. A, moram ga namjestiti, neću ono pa ovako. Namjesti ga malo, ajde, bravo, sve te. Pazi Dino! Ajmo sad svi gore! Evo ga, namjestili smo zeca, dečki. I ljudi, imate 3 sekunde da bacite like. Like! 3, 2, 1! Like!